Ministarstvo energetike od 2014. godine, kada je osnovao Fond za energetsku efikasnost, podržava, odnosno finansira projekte vezane za energetsku efikasnost, a i za korišćenje obnovljivih izvora energije, prvenstveno za opštine. Jedan od tih projekata koji je finansiran je ovaj projekat kotlarnica, odnosno postrojenja za dom zdravlja, za grejanje doma zdravlja u Dimitrovgradu, i ministarstvo učestvovalo sa 70%, odnosno iz tog budžeta 70% novca je došlo da bi se ovaj projekat završio, to nekih 9 miliona dinara. Ostatak je naravno moralo da učestvuje opštine, pošto to tako je uslov konkursa. U budućnosti, mi već negde u oktobru krećemo sa novim javnim pozivom, poziv je otvoren, opština Dimitrovgrad se pokazala kao vrlo sposobna da pripremi projekte, tako da verujem da će u budućnosti imati, da ćete se prijaviti na te projekte i dobijati sredstva iz tog fonda. Pored toga imamo još neke paralelne aktivnosti sa radom fonda, tako da ćete Dimitrovgrad kao opština sa malim brojem stanovnika ispod 20.000 svakako ući u neke druge programe. Što se tiče finansiranja infrastrukturnih objekata, ali i što se tiče uvođenja takozvanog sistema energetskog menadžmenta koji je u sledećoj godini se očekuje da će konačno započeti da funkcioniše, gde će uopšte biti po jedan energetski menadžer koji će direktno komunicirati sa ministarstvom i na taj način dostavljajući planove, programe i izveštaje o tome bolju saradnju sa ministarstvom ostvariti, pa ćemo tako i bolje znati šta se dešava po manjim sredinama i na taj način moći da pomognemo da se nešto učini po toj obavezi energetske efikasnosti, što inače jeste obaveza ministarstva, naravno ka gradovima i ka opštinama, ali jeste i obaveza države Srbije ka Evropskoj uniji, jer oni od nas zahtevaju da povećamo korišćenje obnovljivih izvora energije, finalne potrošnje energije, a i da povećamo energetsku efikasnost. Tako da zajedno u sklopu oni malo nas pritiskaju, a mi vama ćemo da pomognemo koliko možemo. Naravno, sredstva su ograničena, koliko god možemo izaći.